Emisija za Beograd, gradski program televizije Naša i nastavljamo priče o kulturi ovog grada i predstavljamo vam mlade ljude, glumce koji su se dogovorili nekako dakle, da život i svoju profesiju uzmu u svoje ruke i krenuli su svojim putem, dakle, a taj put se zove Treći plan. Zbog čega Treći plan i kako izgleda ovo udruženje, kakvu misiju žele da sprovedu i kakve korake da načine, pričat ćemo u nastavku emisije za Beograd. Miljana Gavrilović sa nama i Mateja Popović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Miljana, kada kažemo Treći plan, onda nekako, nekako ima konotaciju određene pozadine. Jel, imamo prvi, drugi, treći plan, međutim, evo kolega kaže kako je Treći plan najteže igrati negde i razigrati. Jeste, da, u pozorištu, u suštini. Vi obično obraćate pažnju na ono glavno što se dešava na sceni ili na taj proscenijumski deo, a to što daje ono 3D, to stvari ljudi ne obraćaju pažnju. Zapravo, Treći plan može biti da su ljudi na margini u bilo kom obliku, u bilo kojoj profesiji često dolazili do velikog uspeha, odnosno do željenog uspeha, da tako kažemo. Odnosno da rade posao koji vole i da se bave time zaista, da im to bude zvezda vodilja. Eto, to je stvari nama najvažnije, da ono što radimo, da to plasiramo, makar to bio treći plan koji će doći u prvi da vide ljudi. To nam je cilj zapravo. Da, vaš nekako moto. Mateja, kakva je situacija zapravo? Dakle, šta predstavlja vaše udruženje, vaš skup? Čime ćete se baviti? Mi ćemo danas predstaviti jednu dečiju predstavu. To je prva predstava koju smo napravili. Magična lira se zove. U subotu u 17:00 Akademiji 28 premijera. Nakon toga planiramo još jednu dečiju predstavu, a onda bismo da pređemo malo i na večernje. Dobro, dobro. Da pomenemo i kolegu, ali tako? Stevan Pijale koji je... Da, Stevan Pijale. Osnivač. Zauzet nije mogu da dođe. Predsjednik. Kako ste se dogovorili? Šta je bio okidač, da kažemo? Dakle, je li danas sudbina glume u ovom gradu i šire uzeti zapravo stvar u svoje ruke i raditi svoje predstave? Ja mislim da to ljudi rade generalno u raznim profesijama i kod nas isto u našoj profesiji dosta ljudi se skuplja i prave predstave na taj način bez priprema, ne van pozorišta i onda se trude da ih igraju. Miljana, što ti kažeš? Ja mislim da je Mate u pravu sve strane i da je sve više i više, da kažem, nezadovoljnih ljudi, mislim, pričamo o mladine, koje ne može, zato što je veliki broj nas u različitim profesijama, sad u muzici, generalno i u kulturi i sad, ne znam, u ekonomiji i u drugim oblastima, dosta, a sve više i više glumaca konkretno. To što smo pričali malo pre, da negde između 100 do 120 glumaca godišnje, što pričamo, privatno što na državnim akademijama diplomiraju, traže svoje mesto pod suncem, a mi trenutno u ovoj situaciji, iako postoji posao, uradite neku ulogu u seriji ili na filmu, ali to ne znate koliko će trajati zato što većina glumaca su honorarci zapravo i nema posla za svakoga. Kako kažemo, samostalni umetnik. Samostalni umetnik, da. I nema posla prosto za svakoga. I ako hoćete da se bavite nečim, a da skupite što više ljudi da se oni angažuju i da naprave nešto i da za više ljudi bude posla, jedino možemo ako se udružimo, eto kao Mateja i ja i Pijale, pa recimo napravimo neki projekat pa počnemo sa nečim i onda kasnije možemo da uključimo i druge ljude, ljude koji izlaze sa akademije ili koji su još uvek studenti pa nemaju još uvek posla ili treba da steknu neko iskustvo. Mislim, za moje mišljenje je kuće bolje da steknu iskustvo nego u dečoj predstavi. Mislim da je to najzahtevniji oblik i veliki napor se ulaže i koncentracija u dečju predstavu. Naročito ako je musical, ako je to puno avanture, ako to drži deci pažnju, sat vremena. Treba napraviti dovoljno dinamičnu predstavu da sat vremena držite pažnju deci. Da. Jesu li vas pripremali na fakultetu za ovakve poduhvate i za ovakvu situaciju da kada završite fakultet neće biti sve tu na dlanu zato što ste talentovani, jel da? Da, govorili su nam da treba da se spremimo na sve. Da smo ušuškani dok smo na fakultetu. Pre svega profesora, onda i ostali.
Da, da. Sada je sve na vama zapravo. Dakle, udruženje Treći plan podrazumeva da stvarate predstave, birate tekstove, je li tako? I uključujete, ćemo njega da pitamo. Da, da, da. Njega, on je tvorac koncepta. Idejni tvorac svega, da. On piše naše tekstove i uglavnom režira. Te dečije, a za večernje bismo tražili dalje. I plan nam je, na primjer, da gledamo diplomske predstave fakulteta i da da im prosto, ako možemo, damo šansu da nastave da igraju tu predstavu negdje, jer uglavnom te predstave se odigraju jedan puta i onda se ugase. Da. Za sada imate prostor u Akademiji 28, je li tako? Pa da, u dogovoru sa njima igramo tamo. Šta se dešava sa financijama? To isto sami se snalazite? Sami, tražimo donacije, sponzorstva i tako. Koliko je to teško? Koliko vas to plaši negde ili ne? To je sastavni deo rada na predstavi. Dobro. Ranije, mislim, par godina unazad, jedina razlika između toga što smo radili isto dečje predstave jeste u stvari u produkciji. Dakle, mi smo na neki način nadogradili pređašnje iskustvo. Dakle, radili smo predstave, isto smo imali svoju autorsku ekipu, ali smo ovog puta otišli korak dalje i napravili smo svoju sobstvenu produkciju. Da. 8. oktobra ćete predstaviti Magičnu liru. Kakva je predstava zapravo, kakva je priča, kako da evo privučemo Beograđane, male i velike? To je priča o muzici, ljubavi, pravom drugarstvu i pravim vrednostima. Sve u okviru te predstave je podređeno muzici. I izrazi koji se koriste su promenjeni tako da se fantastično kaže fantasnotično, neverovatno se kaže neveronotno, protivnik je protivnotnik. I sve je u toj konstelaciji da ima, to je jedan kao muzički svet u kom se dešava jedna ljubavna priča, priča o pravom prijateljstvu i o pravim vrijednostima. Da. I likovi su namenski određeni, da tako kažem. Svako ima svoje ime i svako je karakterno tim imenom određen. A izmišljeni su instrumenti, ta autorska muzika koja postoji je potpuno drugačija od onog što smo do sada radili. Tako da, možda i drugačije. To je muzikl o muzici. Da, muzikl o muzici. Šta je rekao profesor Pele kada ste mu izložili ideju? Jel zna? On se uvek slaže sa takvim akcijama i podržava. I uglavnom da, on i inicira. Obično kaže, ako ne možete da se nađete u nečemu ili prosto se ne osjećate zadovoljnim, onda bi bilo najbolje da počnete sami prosto da nešto radite. Jer inicijalna kapisla dolazi od strane nas. Mislim, ne može niko da vas učini dovoljno zadovoljnim ako vi sebe ne učinite dovoljno zadovoljnim. Ako nešto uvijete sa sebe, da. Danas, čak i kad postoji posao koji ćete raditi i za koji ćete imati neki vid satisfakcije, a da postoji ograničenje, to je umetniku najgore. Da, da. To je neko moje mišljenje i mislim da kada ste svoji na svome i kada možete da sarađujete sa ljudima koje poznajete već i sa kojima imate dobro sarađuje, onda je tada mnogo lakše. Da. Tada nemate ograničenja. Izvini, da. Nakon 8. postoji li neki još termini da najavimo, da kažemo ljudima? Biće vikendima uglavnom i u zavisnosti od interesovanja igraćemo određen broj predstava. Karte kupuju na biletarnici Akademije 28. Jeste, da, tako je. Da, dobro. Imate neke dalje ideje ili je ovo za sad to pa će nove predstave dolaziti? Nova predstava je u planu da se počne početkom novembra. Aha. I onda verovatno još jedna u prolećnoj sezoni, pa ćemo te tri igrati neko vreme. Do sledeće sezone vidjet ćemo. Dakle, sve ste isplanirali cijelu sezonu. To su nam nadalje više nego planovi. Eto, na primjer, mi smo imali letnju premijeru ove predstave u okviru manifestacije Leto na Gardošu, pa planiramo isto da učestvujemo na ostalim festivalima do kraja sledeće godine, zato što mi postojimo negde, recimo 5-6 meseci, nismo mi sad neka trupa koja postoji jako dugo kao sama trupa, ali smo ponosni na to koliko smo uradili za ovih par meseci i ponosni smo to zato što nas mnogi kolege podržavaju i mnogi ljudi sa javne scene podržavaju to što radimo. To je nama najvažnije, da drugi ljudi i deca naših kolega prepoznaju kvalitet. Lepo, sjajno. Hvala puno na izdvojenom vremenu, puno sreće u daljem radu, ostvarenju svojih želja. Evo još jednom da ponovimo 8. oktobar, je li tako? U koliko sati? U 17 časova. U 17 časova, Akademija 28 i nova predstava za decu, ali i za onu nešto veću decu, možemo da kažemo. Da, da. Hvala još jednom.